Nastavljamo jutro na programu radio televizije Stara Pazova. Stara Pazova je jedna posebna opština, a posebni smo po mnogo čemu, a posebni smo i po tome što imamo dve predškolske ustanove koje postoje i deluju već duže vreme na našoj teritoriji, svakako predškolska ustanova Poletarac i predškolska ustanova Radost iz Novih Banovaca. Upravo Radost ovih dana proslavlja svoj dan ustanove i danas ćemo na tu temu pričati sa Zoricom Zeković, vaspitačem iz Radosti. Zorice, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro nam došli. Hvala vam. Vi proslavljate rođendan, je li tako? Jeste, predškolska ustanova Radost iz Novih Banovaca je vrtić koji obeležava inače svoju godišnicu postojanja. Ove godine slavimo 26. Nije okrugla godišnjica, ali slavimo svaki rođendan, godine, je li tako? Da, tom događaju uvijek posvetimo celu nedelju iz prostog razloga da bi deca dobila što više u smislu različitog programa, druženja i nekih novih iskustava. Znači, ne samo jedan dan, nego čitavu nedelju. Kada smo ove godine osmišljavali kako bi trebao da izgleda taj program aktivnosti u toku te naše svečane nedelje, fokus nam je bio na gostovanju naših saradnika sa kojima ostvarujemo dugogodišnju saradnju i to su naravno vrtić Poletarac iz Stare Pazove, osnovna škola iz Belegiša, kulturno-umetničko društvo iz Novih Banovaca i plesna grupa Lana. Ja ću vam sada predstaviti detaljno kako je izgledao, to jest nedelja, svečana nedelja u toku, tako da smo neke događaje već pogledali, a neke tek slede. U ponedeljak smo pogledali nastup plesne grupe Lana iz Novih Banovaca, juče smo gledali nastup kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Novih Banovaca. Danas će mališani našeg vrtića pogledati gostovanje dece, to je dramska predstava vaspitačice Snežane Klajić iz Belegiša, u pitanju je predstava Uspavana lepotica, kao i gostovanje predstave iz osnovne škole iz Belegiša, predstava se zove Svadba u Zlatnoj šumi. Sutra nam je raspevani dan, pogledat ćemo nastup hora osnovne škole Nikola Tesla iz Novih Banovaca i nastup crkvenog hora Ostrog iz Novih Banovaca. I u petak ćemo pogledati nastup dramske predstave. U pitanju je predstava Kako se nekada slavio Božić, predstava predškolske ustanove Poletarac iz Nove Pazove, kao i predstave na slovačkom jeziku So vrednija od zlata iz Stare Pazove. Inače, osim programa za decu, imamo dešavanje i za vaspitače, predavanje o bajkama, jer smo uključeni u projekat Pričam ti bajku, a uključivanje roditelja također smo zamislili na način da roditelji budu partneri u osmišljavanju i realizaciji slikanja i crtanja u dvorištima vrtića za igru dece, to su školice, pužići, murali i tako dalje. Danas je sreda, dakle negde sredina ove nedelje, neke kažete programe su već realizovani, znači ovi s početka nedelje. Kako se deci sve to sviđa? Pa, deca su naravno oduševljena. Prosto, inače, u našem vrtiću jako često se dešavaju, odnosno obeležavaju razne manifestacije. U smislu imamo i dane ustanove, imamo zaista mislim, početak proleća se obeležava, tako da imamo jako puno aktivnosti različitih, neobičajenih za razliku od onih svakodnevnih vaspitno-obrazovnih aktivnosti, tako da deca inače vole nešto novo i zato se trudimo da im uvek naravno priuštimo nešto neobično. Inače, na primjer, predstave, pozorišne predstave koje će se pogledati danas i u petak se održavaju u Domu kulture, pa im je to neki neobičniji događaj. Izlazak iz vrtića. Izlazak iz vrtića, jeste. Da. Radost postoji, odnosno pokriva pet mesta Podunavlja, je li tako? Jeste. Koliko imate grupica ove godine? Pa zaista tačan broj, ne znam da vam kažem, jako puno dece je upisano, znači postoji vrtić u Belegišu, u Surduku, u Novim, u Starim Banovcima, na Kablaru, u Centralni. Jako puno dece, zaista. I sva ta dečica su uključena u rođendansku proslavu, je li tako? Jeste, a ja moram da najavim još jedan vrlo, vrlo zanimljiv događaj.
a to je manifestacija koja se zove Predškolci na trgovima. To se tradicionalno održava u našem vrtiću 1. juna u 16 časova. Inače, održava se na igralištu kod baraka na Kablaru, a inače sam naziv Predškolci na trgovima ne znači da će plesati samo predškolci, već u našem vrtiću plešu sve vrtićke grupe od mlađe, znači do najstarije. U pitanju je 10 koreografija. Jako lepo će to izgledati i vaša televizija inače prati već ovaj događaj, tako da ćete imati priliku i da snimite to i da vidite kako će to izgledati, a mi pozivamo sve koji žele da vide to uživo da dođu, znači 1. juna u 18 časova na igralište na Kablaru kod našeg vrtića centralnog. Eto, iskoristit ću priliku, osim toga što imate jako dobar odnos sa dečicom, stalno pripremate za njih neke programe, uključujete ih u sve te programe i manifestacije koje Radost priprema. Imate dobar odnos, primetila sam, i sa roditeljima, jer i vaše koleginice koje su gostovale svojevremeno kod nas uvek ističu tu neku saradnju sa roditeljima i uključivanje roditelja u neke vaše i edukativne programe i tribine, i verujem da će dobro interesovanje biti i tokom ove nedelje kada pripremate ove programe za dan ustanove. Jeste, roditelji su uvek raspoloženi za saradnju i hvala im ovim putem oko javno. Upis je u toku. Jeste, što se tiče nove 2015-2016 godine. Da li možda proširujete kapacitete? Kakvo je interesovanje? Pa interesovanje je naravno uvek veliko. Ne bih tačne sad podatke da iznosim, pošto još uvek upis u toku. Još pitanje je bilo Da li proširujemo kapacitete, to ćemo videti tek od septembra. Posle. Da, zvanične informacije još uvek ne znamo, mada smo mi pre dve godine otvorili jedan novi objekat u Novim Banovcima i tada je upisano jako puno dece koje su bile na listi čekanja, tako da u principu nema puno dece koje bi žele da se upišu u vrtić, a koji prosto nemaju mesta. Zorice, hvala vam što ste izdvojili vreme i došli da nas obavestite šta sve to Radost radi. I još jednom čestitamo vam na 26. rođendanu. Hvala vam puno.